Dobro jutro, Kruno, našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, Milomire. Mi mislimo na raspoloženje naših dragih žena, to je nama najbitnije. Malo rastorećujemo atmosferu, pravimo, je li tako, Ana? Tako je. Evo nas ovde, Ana, ti si stručnjak za kafu. Hoću neki vetar, neku oluju da me podigne. Da, kako? Monsun Malabar. Indijska kafa, lepa, punog ukusa, kremastog, monsun. Moćna nota, tako je. Znači to monsun kad Malabar udari u glavu, to jest. Je... Ta vas razbudi. Koje ćeš nam još, osim monsuna, imali još nekih oluja da nas podignu od ranog jutra? Tu su Etiopija, Gvatemala, Kolumbija, sve naše kafe su sveže, uvek čiste i razbuđuju. Kostarika, Gvatemala, Honduras. Jel pričamo o ženama ili o kafama? Pričamo o kafama. A, dobro, dobro, samo da znamo gde smo. I kako se one piju? Koje su za espresso? Koje su za... Ovde na banjici. Preporuka za espresso su tradicional, original, super krema, onako lepe kremaste, imaju lepu penu. Za domaću kafu je naša domaća kafa, mešavina Minas India Brazil. Ako je neprospavana noć, e onda šta nas ujutru diže? Pa tu je možda Kolumbija, jedna od jačih.